Povodom otvaranja novog salona nameštaja kompanije Forma Ideale u Smederevu na lokaciji Šalinačka BB, poznatijoj kao Kovinski put, premijerno su promovisani modeli iz nove kolekcije nameštaja, ali i akcijska sniženja nameštaja. Nov izložbeno-prodajni salon od 1500 kvadrata organizovan je u 2 etaže i uređen je prema savremenim interijerskim trendovima. Nikola Ružišić, rukovodilac službe za medije i odnose s javnošću, nam je predstavio ponudu novog salona, kao i samu kompaniju Forma Ideale, koja je postala regionalni lider u industriji nameštaja. Kompanija Forma Ideale otvorila danas u Smederevu salon na novoj adresi. U pitanju je objekat u Šalinačkoj ulici na Kovinskom putu. Naša kompanija posluje već nekoliko godina u Smederevu i ovo je najnovije osveženje naše kompanije. Zapravo, mi smo otvorili novi objekat na preko 1500 kvadratnih metara površine u 2 etaže. Objekat nudi posetiocima kompletan asortiman pločastog i tapaciranog nameštaja naše kompanije, ali i partnerskog programa. U toku je julska akcija destinacije idealnih popusta koja donosi sniženja i do 50%, tako da evo pozivamo topla poziv, kažem dobrodošlica za sve one koji su zainteresovani da ovog leta promene nameštaj i da nešto novo unesu u svoj dom. Dakle, u kompaniji Forma Ideale su sniženja i do 50% do kraja jula. Ono što je takođe jako važno za ovaj novi salon jeste da svi posetioci, svi potencijalni kupci imaju mogućnost kupovine do 12 mesečnih rata bez kamate. Takođe, sve kupovine preko 10.000 dinara donose besplatnu isporuku i montažu na teritoriji grada Smedereva i okoline, ali takođe to uključuje i Kovin. Ono što je takođe jako bitno, što želimo da istaknemo, je i da svi vlasnici naše idealne kartice, dakle kartice lojalnosti Forma Ideale, imaju mogućnost kupovine uz snižene cene i do 5% ukoliko su ostvarili cenzus, dakle preko 50.000 dinara kumulativne kupovine, a svi oni koji to zapravo još uvek nemaju, mogu se u salonu vrlo lako prijaviti za taj naš program lojalnosti. Takođe, naša kompanija je tokom prethodne 2 godine, otkako je obeležila svoj jubilej veliki 20 godina poslovanja i razvoja, proširila i unapredila značajno svoju maloprodajnu mrežu, tako da smo, evo, ovo je poslednje unapređenje maloprodajne mreže, dakle u Smederevu, a do sada smo u preko 20 gradova otvorili preko 30 salona nameštaja. Ono što takođe odlikuje ponudu naše kompanije jeste i internet salon, dakle internet prodavnica Forma Ideale nudi klasične oblike kupovine, ali putem interneta, dakle na adresi www.formaideale.rs svi oni koji ne mogu posetiti naš salon mogu izabrati idealni komad nameštaja uz par klikova, dakle mogu ga u roku od 2 do 5 dana uz besplatnu isporuku očekivati u svom domu. Naša kompanija je bila i ostala lider na tržištu nameštaja u Srbiji. Mi izvozimo u 35 zemalja širom sveta na 4 kontinenta, a 70% proizvedenog nameštaja u našim fabrikama u Majdanpeku i Kragujevcu izvozi se van Srbije. Dakle, to je još jedan pokazatelj da kompanija Forma Ideale nije samo lider u Srbiji, već i u regionu, a ovo poslednje proširenje maloprodaje ovde u Smederevu zaista nam je, da kažem, izuzetno smo ponosni na njega jer naša kompanija posluje preko 10 godina u ovom gradu, samostalno skoro 5 godina i ovo je jedno prvo veliko osveženje naše maloprodaje u Smederevu i ovo je zaista objekat koji će biti na ponos i Smederevcima i svim građanima ovog grada i okoline jer ovde će moći se pronaći nameštaj, kompletan nameštaj koji naša kompanija nudi uz sve benefite, dakle povoljnosti za kupovinu, isporuku i montažu.